tome da je ovaj komad i o sjaju i bedi i o strasti koja stvara pozorište, ali i o obesti koja ga razara. Pa kada se danas čovek pozorište već dugi niz godina, sada već decenija u principu, nema neki regulisani zakonski okvir. Ne postoji zakon o pozorištu koji prepoznaje specifičnost i procesa rada u teatru. I odatle, na primer, se na isti način, ja sam to često pričao, na isti način se tretira, na primer, Schneider koji pravi stilski kostim za opersku predstavu i Schneider u proizvodnji. Vi sad imate male plate, imate veliku hiperprodukciju s druge strane, televizijskih sadržaja, serija, i to se utiče na repertoar. To je jedna jako bitna stvar koja mora na neki način da se uredi i mislim da to nema veze sa politikom, već ima veze sa odnosom. Ulazi u pozorište i unutar samog pozorišta se događaju stvari koje su specifične za taj prostor. Ali u stvari one se na neki način glumaca u odnosu na profesiju koju su odabrali. Sve to je sadržano u ovom komadu koji je na vrsta crne komedije i na neki način na lepeza žanrova u kojoj je pre svega glumac u prvom planu. I ono što je meni jako drago, to je da smo uspeli da spojimo teatar i stvarnost. Kroz teatarske priče mi u stvari... Možda pogrešan, vi ćete me ispraviti ako grešim, je da i u našoj zemlji, kao u nekim drugim zemljama, ljudi gledaju, čekaju u redu, repertoar se rasproda praktično prvog, drugog dana kada se puste karte. Neke predstave, recimo, u igre koje se igraju u Beogradu. Publiku. Vi možete da podilazite publici s jedne strane, a s druge strane možete da je edukujete u kom smislu? U smislu da to što oni gledaju teatra, jedan oblik teatarskog izraza, modern, imamo i infant, imamo zaista veliki broj ove festivala, ali paralelno postoji klasičan repertoar u Comedy Française, Royal National Theatre. Ono što je važno, to je da mi imamo tu vrstu dosluha, govorimo o posebno mladim studijama u ovoj Evropi, prepoznaju različite, mi imamo razvijenu kritičku scenu. Naravno, ona je u opadanju u odnosu na neki prethodni period, ali zaista postoje ti neki mehanizmi. Zašto je pozorište bitno? Sa određenom publikom proživljavate ili ne proživljavate određeni katarzični trenutak. Da, Nenad Jezdić je govorio o tome, to je jedna od predstava, recimo, za koju je skoro nemoguće naći knjigu o Milutinu, iako se igra toliko, ali potrebna sva koncentracija da bi izneli vama na pravi način, posebno ovdje reč o monologu. Naravno. Zvonjava. Ali već kada vidi nekoga da razgovara s nekim, 20 odora pokušavate svakom od tih likova a svugde, u svakom vremenu postoje ljudi koji vole da budu viđeni da su otišli u teatr. Meni je, neverovatno mi je da zamislim stvarno to što ste vi rekli, desi se da nekom slučajno zazvoni telefon, ostalo je uključeno zvono, ne